Jedan od skandala koji je šokirao javnost u Srbiji je razrešenje majora Helene, u čijoj prvoj odluci o penzionisanju navedeno da je to urađeno jer ona šteti ugledu Vojske Srbije. Više tužilaštvo odbacilo je njenu prijavu za diskriminaciju i još jednom došla u centar pažnje nakon što su 4 člana žirija napustila komisiju za dodelu nagrade Duga, navodeći da je na njih vršen pritisak da priznanje dobije ministarka Joksimović, iako se u užem izboru našla i major Helena. Ovo je tema koju jutra razgovaramo prvi put javno na televiziji gde se pojavljuje penzionisani major Helena. I dobro jutro, hvala što govorite za novi dan. Dobro jutro i vama i hvala što mi pozvali. Hajde da krenemo od toga. Najavili ste da ćete čak ići i do Strasbura, ukoliko, s obzirom da je više javno tužilo što odbilo krivičnu prijavu protiv ministra odbrane Bratislava Gašića. Prvo nam recite, u kojoj fazi je sada postupak? Pa ja, koliko sam čuo od mojih advokata, da je sada ustavna žalba u postupku, to se čeka. Pa idemo na to da iscrpimo, znači, sve što pravni sistem Srbije može da nam ponudi, a to je, znači, Ustavni sud je najviša instanca i ja se uzam u pravdu i bukvalno naš Ustav, znači, Ustav je prekršen, Ustavni sud bi trebao da, neću sada da prejudiciram šta će da bude tu, ali po nekoj, znači, pravdi trebalo bi, znači, Ustavni sud da donese ispravnu odluku, kako je jedina i moguća sad. Ne želim stvarno tome. Advokatski tim radi na tome i dali sam ovlašćenje. Znači, mi smo se prvobitno obratili EGAL, Udruženje građana, ispred mene. Obratio se poverenici. Poverenica je donela svoje mišljenje da je jeste bio, znači, težak oblik diskriminacije i da naložila je, znači, i Ministarstvo odbrane i Generalštabu da mi izjave pismeno izvinjenje. Izvinjenje od Generalštaba je stiglo, od Ministarstva još nije, kasnije nešto, ne znam. Da, vidjet ću. Ne želim da pričam o tome. Da li inače vršen pritisak na vas nakon što ste podneli prijevu protiv ministra Gašića? Pa ne bih stvarno o tome sad pričala. Pritisak uvijek ima, što od medija, što od posrednika, ali o tome stvarno, glupo je sad pričati o tome. Također, najavili ste i tužbu protiv ministra Gašića zbog izjave da su penzionisali osobu koja ima prijave za prostituciju da ne spada u diskriminaciju. Jeste li ga tužili zbog toga? Da, to je u postupku isto. Da, a kako ste doživjeli njegovo izvinjenje? Pa to meni nije lično ono izvinjenje. To je bilo izvinjenje zbog administrativne greške, čini mi se. Ali da vi ipak preskočimo te, ajmo na neke vedrije teme. Pa dobro, sad vedrija tema. Nije baš i vedra, bilo je dosta polemike u javnosti i oko dodale nagrade Duga koje dodeljuje Gay Straight Alijansa. U užem izboru, kao što sam rekla u najavi, bili ste vi, ministarka Joksimović. Sada, koja je vaša reakcija bila kada ste saznali da je ipak nagrada dodeljena ministarki bez portfelja Jadranki Joksimović? Pa znate kako, ja sam se prvo iznenadila kad sam je nominovana. Mene je Gay Straight Alijansa i nominovala. I posle su imeli da sam nominovana, pa onda su mi posle imeli da sam ušla u uži izbor. Pa okej, kao, nema problema. Pazite, nisam sad nekada ja tu za neke nagrade radim ili šta već, ali ono što prija, svaka nagrada godi, svaka nagrada prija, ali nisam nešto ni bila razočena, bila sam skroz neodušena. Tek posle sam čula da je bila ta neka frka oko žiriranja i da se baš podigla prašina. Jeste, čak 4 člana žirija, među kojima je naš kolega Nikola Radišić, koji upravo radi na N1 televiziji, napustili su žiri zato što je vršen pritisak na njih da se nagrada dodeli ministarki Joksimović. Da li vi imate možda neke više informacije o tome? Pa ne, ali to je večita dodvoravanje po meni, dodvoravanje institucijama. Ja sam čak jednu prilogu izjavila, pa dobro što ne preimenu nagradu u nagrada Duga za državne institucije koja se dalje državnim institucijama koje su pomogle LGBT populaciji. Ali opet, verujte mi, iznad svih tih stvari sam tako da imam neki svoj cilj, znači, a to je da se prvenstveno, znači, pomogne osobama koje su se margina, a to su trans osobe, koje su najranjivije, inače, po svim pitanjima. Vi trenutno nemate ni zakon u Srbiji o rodnom identitetu. Postoji neki nesrećni model zakona koji ne nudi neke dobre opcije za osobe i nakon izvršene operacije, prilagođavanja pola rodnom identitetu, gde mu ostaje, ne znam, ta šifra F64 do kraja života. Mislim, veliki su... Ima dosta peripetija, da, što se tiče toga. Ali recite mi, kojom je danas najveća podrška? Danas? Pa, pored mojih cura iz EGAL-a, najveća podrška mi je bivša supruga i porodica, ta deca.
Da, kako su oni uopšte reagovali, pa eto danas kada kažete supruga, sada već je bivša supruga, bivša, tako? Da. Da, u kakvim su odnosima i sa njom i kada je cijelo taj vaš slučaj izašao u javnost? Kako su oni reagovali? Pa ja sam njih pripremila, znajući šta će biti, pa pazite, za tu djecu se živi, jel tako? Treba njih zaštititi. I onda sam imala par okršaja čak i sa pojedinim novinarima koji su tražili bukvalno bilo šta da iščupa. Ja sam 2 mjeseca bila u nekom, da ne kažem, samoizolaciji, da nisam bukvalno iz kuće izlazila, baš zbog toga da se promijenila adresu stanovanja, pa ne znam, deca jedno vreme nisu išli u školu, baš zbog toga da ih neko ne uslika. Znate, svi jure senzaciju. Niko ne razmišlja o tome, o psihičkom stanju deteta koje je recimo u doba adolescencije ili čak i mlađe ili dete koje tek ulazi u pubertet. Deca kao deca moja su, aj mogu da kažem, prihvatila. Ali, kad od pogledate, samog početka ili je to ipak pa bilo? Nije. To su već, pazite, ipak lomi se familija, lomi se porodica. Znači, šta znam... Koje su bile prve reakcije? Veoma burne reakcije. Pa znate, kad živite s nekim, osjetite da ste živjeli 20 godina u laži. Govorim o mojoj supruzi. Bolno jeste. To je ono kad čovjek nema hrabrosti da odmah kaže nešto. Da bi meni bio kraj, sam pred 20 godina to nešto uradila i završila, znači sve to, ali opet onda ne bi bilo dece. A koliko ste dugo godina razmišljali o ovoj vašoj odluci? Dugo, baš dugo. Tražila se prilika da se izvrši taj coming out, da se outuje čovjek. I onda, znate šta, kad vi to ubijate u sebi, jednostavno izvija. I međutim, na kraju eksplodirali, to je bilo, znači, gotovo. Jeste li razgovarali tad sa nekim ili ste to sami? Sam. Da. Sama, znači, supruga me navela praktično tada da se otvori. Ipak, znate šta, 22 godine smo zajedno i... Ona je osjetila? Pa osjeti se to, verovatno, da. Na koji način? Pa ne znam sad, to je već mnogo lično. Ajmo nešto vedrije stvarno. Dobro, to su sve onako pitanje. Znate zašto vas pitam? Zato što sigurno sada u ovom trenutku nas gledaju i neki drugi ljudi koji možda imaju sličan problem kao vi i koji su prosto zatvoreni, koji nemaju sa kim ni da pričaju, koji nemaju uopšte taj moć. Da, koji se plaše prosto iz straha od osude, okruženja i tako dalje, da ne mogu da kaže kako žele da žive i šta je ono što osjećaju zbog toga. Da, pa to jeste neki plan naš udruženja EGAL, baš taj da se formira drop-in centar u Beogradu gde bi trans osobe mogle da se obrate, makar za tu prvu podršku. Nismo sad mi neki diplomirani psihijatri, psiholozi da bi mogli da ih mi savjetujemo, ali neki osnovan ljudski savjet, ako ništa, bar iskustveni, i da ih uputimo na nadležne institucije. To je, znači, ljudi slabo znaju da mi na teritoriji Republike Srbije imamo u okviru kliničkog centra odeljenje za transrodna stanja. Znači, gde postoje ljudi koji su kvalifikovani, znači, srpski tim je od najjačijih u Evropi i čak i u svetu, baš tim koji radi na tim stvarima na tranziciji. Tako da, ja sam se prvo njima obratila, znači, ja sam se obratila njima i ja sam sad u procesu tranzicije. Znači, trenutno u toj prvoj observaciji mesečno se odlazi na razgovore kod psihologa, psihijatra. Kasnije u drugom turnusu ide, znači, sesija sa endokrinologom. Na kraju, znači, kad se telo kompletno pripremi za operaciju, ide se na taj zadnji deo, to je taj hirurški zahvat. Da, gde se baš i fizički prilagođavate, znači, rodu, kako se osjećate. Da, pa dobro, to će svakako dugo... Pa to je neki proces 2 do 3 godine, tako da, ali kad sam čekala 40, što ne bi sad čekala i te 2-3, da to bude i kako Bog zapovede. Da se vratim na ovu temu, znači, ima mnogo ljudi. Baš u zadnje vreme, ja sam otvorila Facebook profil svoj najavno i puni se inbox. Baš sa tim osobama koje nemaju kome da se obrate. Da, i šta vas pitaju najčešće? Šta vam kažu? Pa... To je maltene neki kliše.
sad kad pogledate kliše, jao, pa ja volim da bučem mamine stvari, ja volim ovo. I onda vi kroz razgovor osjetite da li je to samo egzibicionizam ili je stvarno ono što je iznutra. Ali to, ja imam neku svoju teoriju, znači trans se rađa, trans se ne postaje tokom života. Znači imamo se, ili se tako rodite ili ne rodite. Imate vi varijacije, zato jeste trans sa zvezdicom. Gdje god ste vidjeli da se o transpopulaciji govori, postoji ona zvezdica poslije slova S. To je u stvari taj kišobran koji ispod sebe pokuplja, znači i transseksualne, transrodne osobe, crossdressere, interseks osobe koje su rođene, znači sa oba organa. Tako da sve to potpada pod taj trans sa zvezdicom. Recite mi, šta je presudilo da odustanete od vaše profesionalne karijere? Da li strah u toga kako će vas kolege prihvatiti ili prosto ste želili da potpuno okrenete jedan novi list u životu? Ne, pa nisam ja odustao svoje karijere. Meni je ponuđena penzija. Tadašnji zakon u vojsci koji je bio na snazi je taj član zakona je predviđao da ko ima preko 20 godina penzionog staža može sa nekim manjim procentom da ide u penziju. Ja sam otišao sa nekih 60% od normalne penzije. I onda kad vagate, razumete, dobili ste, neću reći nepristojnu ponudu, ali opet da sam ostala u sistemu, opet se nekako Don Kihot koji se bori protiv vetrenjača i to već. Opet bi... To je ono snaga pravog oficira. Moj komandant, mogu da kažem, znači je bio odlično je procenio situaciju i on je jasno stavio do znanja, znači predložio je, oni su mene poslali službeni razgovor, znači predložena mi je penzija takva kakva jeste prevremena i onda sam ja bukvalno odlučila, pa da, 60% penzije u odnosu na 24 sata slobode. Pa mislim da je nemerljivo. Da, pa dobro, to je tačno. Bilo teško je nastaviti, eto, malo pre ste spomenuli i novinske tekstove, natpise raznorazne i tako dalje, sa jednim onako normalnim životom, koliko je to moguće? Koliko uopšte strahujete za bezbednost? Pa to jeste u neku ruku i taj neki štit. Što ste javni, onda ste bezbedniji. Ja bar mislim da je tako. Da je tako. Nikad u životu nisam radila ništa na pola. Onda ili ću, znači, da idem do kraja ili ću se ono ušuškati u mišu rupu, ali takva nisam. Eto to, da. I malo pre smo, pre nego što se uključila kamera i rekla da različite su priče, ali i vi, kao i pilot Kraljevskog ratnog vazduhoplovstva, Ayla Holden, uradile ste istu stvar, doduše ona je nastavila da radi svoj posao, vi ste se penzionisali. Očekujete uopšte da će i doći taj dan nekako u Srbiji da takva neka odluka bude potpuno normalno prihvaćena kod nas? Kako rekoše stari pesnici, mnogo će proteći vode Dunavom i Savom dok se to desi. Pa pazite, oni su i civilizacijski ispred nas, tako da mi još nemamo ni taj zakon o rodnom identitetu. Mi smo tek na početku puta, što mi se reklo. Mi smo tu na nekom početku, ja možda i jesam prva ustala, znači, za tu neku odbranu prava trans osoba, ali nadam se da će... Da će to nekako da... Da ćete biti istreni u borbi. Pa pazite, mene su 2001. uhapsili zato što sam bila u suknji. Već 2014. su mi ponudili penziju. Znači nešto se pomera na bolje. Ipak se nešto pomera, da. Pa da, nešto se pomera na bolje. Recite mi za kraj, Helena, ali ste srećni? Da. Jeste. Jesam, srećna sam. I samo da napomenem još da ovim ja polako hoću da zaključim priču o Heleni kao jednoj osobi koja, ne znam, autovala se, otišla u penziju. Knjiga izlazi za sajam knjiga, najvjerojatnije Maja Bekčić-Petrović piše knjigu o Heleni, bit će na sajmu, znači promocija same knjige i tu će biti ceo taj život Helene, znači od malih nogu do ovog nekog vremena. Ja sam, znači, aktivno se bavim aktivizmom, zaštiti trans osoba i aktivno se bavim zaštiti ljudskih prava pri udruženju građana EGAL. I ovim putem pozivam, znači sve osobe koje se dvoume, ne znaju ko su, šta su, da se obrate. Uputit ćemo i za nadležne. Da se obrate, izađi iz ormara, što bi se reklo. Tako, izađite iz ormara, bit će vam lakše. Biće lakše, sigurno. Helena, naravno, verujem da mnogi sa nestrpljenjem očekuju vašu knjigu. Eto povoda da se onda vidimo ponovo i da budete gost novog dana. Zovite, dolazim. Da. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala što ste prvi put govorili upravo za novi dan i za televiziju N1.